U Beograd je došla sa sela, bosa i bez novca, ali sa ogromnom ambicijom i hrabrošću bila je gladna uspeha koju je na kraju uspela da dostigne. Sada kada iza sebe ima karijeru vrednu divljenja, lepa se prisjetila svoje neostvarene želje zbog koje je dugo žalila, ali se sada ipak pomirila sa tužnom sudbinom. Iako je još uvijek bila devojčica, Lepa je odlučno koračila stazom uspeha. Svoju karijeru je gradila isključivo na osnovu nevjerojatnog talenta, bez ikakvih skandala. Privatan život držala je daleko od radoznalih očiju javnosti. Ipak, nakon 55 godina, koliko je prošlo od tragičnog događaja, Lepa Lukić je odlučila da otkrije istinu o događaju koju je prežalila, ali je i dan danas boli. To je bilo pre više od 55 godina, bila je to rana trudnoća. Dete nije bilo praktično ni začeto kada sam ja abortirala. Mnoge to urade, pa imaju po petero šestero dece. Otkrila je Lepa, ne sluteći kakva je sudbina čeka. Ne znam i nikad neću znati da li je taj abortus uticao na to da više nemam dece. Nije mi to nikad niko rekao. Prisjetila se Lukićeva svojevremeno. Nakon toga sve uradila kako bi se u njenom domu začuo dečiji žamor, ali bezuspešno. Kasnije sam operisala i neke prirastline na materici, ali nikad više nisam uspela da zatrudnim. Čak su mi produvavali jajovode, ali sada više ništa nije važno, jer ja nemam decu. Takva je sudbina, pomirila sam se sa njom.